Predstavnici gradskog odbora četiri državotvorne opozicione stranke Dveri, Zavetnici, POKS-a i Nove demokratske stranke Srbije uredno su prijavili i postavili svoje štandove u centru grada u toku jučerašnjeg dana, nakon čega su ih članovi Srpske napredne stranke okružili svojim štandovima, ne dopuštajući građanima Zrenjanina da priđu opozicionim štandovima. Gospoda iz SNS-a koja nije prijavila skup za danas, nego su bili juče, pa ih je čuvao bezbedonosni, raznorazni bezbednjaci u civilu, policajaca su izveli toliko na ulice da sam mislio da je neko vanredno stanje. I onda kad smo mi danas izašli, bilo je možda 3-4 policajca na centru, čisto pro forme radi, onda su došli naprednjaci sa 5-6 štandova i gurali se ispred nas. Mi smo se 3 puta pomerili, oni su 3 puta dolazili ispred nas. Ponašali se krajnje bahato i krajnje nekorektno, bez obzira. Mi smo im čak postavili pitanje šta će biti ako se situacija obrne. Mi budemo na vlasti, vi u opoziciji, ali treba mi vama ovo isto da radimo. Mi živimo u ovome gradu. Bavimo se politikom, sticajem okolnosti, a pre svega moramo biti ljudi i ponašati se kao ljudi. Jer mi ovde imamo porodice, imamo djecu, mi se viđamo u gradu, sramota je da. Zaradi su oni jadnici dobili naređenje, pazite, tu su došli ljudi iz javnih preduzeća koji se vode da su na poslu. Oni su došli da agituju za SNS. Prišla mi je jedna žena koja mi deli njihov propagandni materijal, kaže, ja sam morala da dođem, ucenili su mi sina za posao. Fakultetski obrazovan čovjek radi za 40.000 i ucenili, ako ne dođete da podržite, ostaćeš bez posla. Vidite čime se sve služe. Sakić ističe i da je član gradskog odbora Dveri u Zrenjaninu nedavno dobio pretnje zbog svog političkog opredeljenja od predstavnika vladajuće Srpske napredne stranke. Pa mogu da kažem ime, nije problem, samo zato što je član Srpskog pokreta Dveri. Oni sad znaju, tačno, ti si član, gdje si, šta radiš, i onda bave se tim ucenama. Mitar je član moje stranke i njemu su pretili. Ja sam rekao, majstore, daj im moj broj telefona, nek nazovu mene, nek meni malo prete. U više gradova Srbije proteklih dana iscrtani su grafiti sa ispisom Milica Lažljivica, upućen predsjednici stranke Zavetnici Milici Đurđević-Stamenkovski i Miloš Francuz, posvećen lideru Nove demokratske stranke Srbije Milošu Jovanoviću. Osim grafita, izlepljeni su i plakati sa njihovim likovima, ali i sa likom lidera Dveri Boška Obradovića i premijera Kosova Aljbina Kurtija. I Boško Obradović je dobio šiptarsku kapu i Milica je dobila šiptarsku kapu, Miloš Francuz i tako da. Evo, čije državljanstvo ima Aleksandar Vučić. On je rođen na teritoriji BiH i samim tim on je državljen, ima državljanstvo Bosne i Hercegovine. Ja sam rođen na teritoriji Hrvatske, ja treba da mi prišiju u načelo koji sam najveći protivnik ustaštva, kome su zapali kuću. Ali treba, koliko je pola članova SNS-a je rođeno po raznoraznim državama bivše Jugoslavije. Pa jesu li oni ustaše, Makedonci, i da li je to sad otežavajuća okolnost, kad ne znaju šta će onda, ajmo, prilepimo. To samo pokazuje koliko se oni stvarno uplašili. Koliko im nije sve jedno. I da pribjegavaju najmizernijim i najneljudskijim postupcima. Pazite, vi stavljate nekome šiptarsku kapu, razumete, pričate neke neistine, razumete, a pozadina svega toga kada on ima francuski pasoš. Ok, pa vi hoćete da priznate pasoš države Kosovo, pa da ljudi imaju i pasoš države Kosovo. I onda bi Jorgovanka Tabaković, po sili zakona, pošto je rođena na Kosovu, imala pasoš Republike Kosovo. Pa šta ćemo sad, će ona biti šiptarka? Pa mi njoj dostavljamo šiptarsku kapu. Pošto je ona rođena na teritoriji Kosova i po automatizmu, ona bi onda trebala njoj da stavi belu kapu. Ali to su stvari koje narod vidi, oni su se smučili narodu, mi smo za sat i po vremena podijelili sve flajere. A oni su ostali 3-4 sata, čak je izašao i Saša Santovac iz cela garnitura je izašla da potpomogne deljenje flajera. I opet nisu uspeli, čak su deli hemijske uz novine. I opet nisu uspeli da podele. To samo pokazuje nemoć njihovi, da su oni toliko kompromitovani kod naroda.
da im to više neće proći. Jer oni pribegavaju ucenama, pribegavaju ome, sve posjeća na predizborne mitinge Slobe Miloševića, kad se sukobio sa opozicijom. I ovakvi sukobi su bili baš pred one izbore koje je izgubio 2000. Predstavnici državotvorne parlamentarne opozicije pozivaju sve rodoljubive građane, organizacije i udruženja na protestni skup za odbranu Kosova u sastavu Srbije pod nazivom Srbija pamti, brani i ne da, koji će se održati 17. marta u 18 časova ispred Hrama Svetog Save u Beogradu.